hoćemo li uzeti kratošiju? Ne, kratošije ćemo uzeti 500. A ovoga ćemo 50. Gdje će ovaj? Halo, dođe. Ajde, bijemo sad ovo. Zove ga na intervju, ajde. Jesi li ikad prodavao starijem gospodinu? A ne znam imali, ali tu 85. Evo ti ga sa 85. A do sve prodavao 80 sa 85. 85 godina ima. Ma ne, nego te pita koliko godina imaš. 85 svakako, a? E, živio mi ti 110. Skoro mi je bio jedan sa 85, jedan Ivo Rađenović iz tamo iz Svetog Stefana. Znaš li ga? Ne. Ne, znači. Ne, odakle se ga. Jesi spreman? Ima li sto? Onda ja sad kad neko dođe kod mene, e ono, eli malo ovako je da... Ajde. Ja, ne možeš šta. Što odmaramo, nije sad nešto malo. Samo reci što smo kupili, ajde. 210 kila. Čega? E, stotinu ovih, ova vranjca, a kardošije stotinu. I sad idemo u dalji proces. Ništa, zatvori sa. Znači, 210 kila, da snimimo cijeli proces. Kako ide? Izvanredno ide, proces ide savršeno. Hajde, a prvo vranje. Dobro. Onda poslije, ovoga ideš na mašinu ovamo. Vranje. Ajde, sad ćemo da ne mislim da petanijeko da je to tako. Da vidimo mašinu. Opa, opa. Gotovo i idemo. Ja, kako ide, dobro. Svaka čast. Nelje grože. Vinarija Tabačina. Vinarija. Da ne mislim ga rekao je to. Jedno sako. Idemo dalje. Jesen stiže, dunjo moja, ne miriše više cviće, zumbulale, jorgovale. Prva tura je gotova, ali je toliko dobro. Toliko dobro je da idemo po još sto. Ovako slatko, nije ono to. O, ja još nisam vidio. Vidi. Sjećaš li se kad si donio truleš? Ovo? Ma ovo je od čuda. Je li ovo vranac, koji je to? Ajde, još 100 kila. Nije vranac, ajde, nego idemo, idemo, nemamo kad, ajde. Ajde, Dragane, još 100 kila. Idemo, ajde. Dan je savršen za kupovinu. Ko tebe? Ja tebi. Ajde. Svidio drva što? Sad sam se pomamio. Šta bi, i slatka drva da uzmeš? Ne, nećemo, ne. Slatka drva ne uzmeš. Ovaj bi avion ja popravio i vozio bi ga 100%. Ko? Ne bi mi trebao, sam bi uzletio što. Kako ka nikad nisi vozio? Bez obzira. Ja sam pilot i gotovo. On ima samo lifting. Nemam, malo je zajebano posletanje, znaš. Ali po uzdizanju može svaka baba. Ja nema što tu da radiš, samo daš pun glas i kao on dobije sam liftik, on se sam odlijepi, onda ga ti uspraviš prema gori. Zumeš? Evo ga srete. Evo ga srete, čeka kao zapeta, on sam. Ima još jedan. Još jedan došao. Sad ćemo vidjeti. Nije, Boga mi niko im ne kupuje. Ha? Niko im ne kupuje. Gdje si sretene? Gdje si sretene, majko ti, Božu gradu.
Spremljeno 100 kila. Čekamo tu. Vi uživate. Ja u Varaždin išao u školu, a to mi je komšiluk Mirovica. A, ovo je majica. Ova kuća ovdje, ova. Me? Da. To je kuća jednog kapetana. Koji je rekao, napravit ću kuću gdje mi ne može more vidjeti. Svijetli grana lišće pade, s njime ode moja ljubav, moja mladost, moje nada. Svijetli grana lišće pade, s njime ode moja ljubav, moja mladost. Ljepše se živjelo prije. Prije? Narod je bio veseli mnogo. To nije si na svaki kartun. Ma čud. Znaš, znaš. Ha, okrenuo se sam. Pa to nevjerovatno. Da ti je neko rekao da ćemo poći ponovo po 100 kila, što bi mu rekli? Ne. Da vidim, je li opravo? Jesi opravo tu? Kako nijes? Jesi. Nego što? Je li dobro, jesi? Na zvaredi. Aaaa, što će bi vino? I će vina koliko da govori. Gađa se flaša. Fantastic. Aj, per. To je jedeno brago, ne znaš? Kad se sitim Jorgovana, Zumbulana i Jasmina.